Priliku odbrane da vas ispita. Izvolite, tužiteljice. Hvala. Sofija, možemo. Možete li mi reći, vi ste imali, vaš sin je bio ko? Milovanović Rajko. Da. Recite mi, kad ste ga rodili? 6.18.80. 6.8. 18.6. 18.6. Dobro. Recite mi, pored sina imate li još nekog od djece? Imam ćerku. I unučad, jel imate? Imam i unučad. Ajde, fijem. Recite mi, molim vas, vaš sin, Rajko, znamo zašto smo ovdje, znam da mi je teško, ali da pokušamo osnovne stvari ću vas pitati. Recite mi, Rajko, šta je završio od škole? Automehaničar. Recite mi, u periodu od unazad 5-6 godina, gdje je bio Rajko? Rajko je prvo imao saobraćajnu nesreću. Recite mi, je li zbog kako toga... Kako hoćete uvijek? Dobro, je li zbog toga odgovarao? Jeste. Koliko je izdržao kazne? 2,5 godine, a dobio je pola godine kao... Primjerno, jel? Da. Dobro, recite mi. Jel vam u tog služenja kazne dolazio kući? Jeste. Jel vam spominjao da je nekog upoznao na odsluženju te kazne? Jeste. Koga je upoznao? Kako se zove čovjek? Pričao mi je prvo da je upoznao nekoga Islama Kalendera. Kako se taj Islam prema njemu ponašao? Kaže da je bio dobar, palio ga je, kaj je mama, kad moram tako da kažem, moram da znači kako mi je pričao, tako i ja. Dobro, ajde, vi samo recite to. Iako je kao musliman, dobro. Jako je dobar čovjek, dobro. Jel nacista, i ja isto nisam, dobro. Ja gledam čovjeku u dušu, naravno, a ne gledam kako ono kaj, ko je šta i... Dobro. E sad mi recite, je li poslije odsluženja te kazne vaš sin Rajko se nastavio družiti s Islamom? Družio se do kraja. Dobro. A to druženje, jesu imali neki poslovni odnos? Prije nego što će izaći, on je pričao kako ga je, kako, čekaj, zato ja kažem da se bojim da ne pogriješim na čovjeka, da kako mu kaže, ni na kog ne volila, ni onaj ko ga je ubio, ko kako, da se izrazim, dušu mu uzo i ko je naredio i sve znam, kako mu kaže, ne bi ni na toga pogrešno da reknem. Dobro, šta jel, me? Bogu dušu valjam dat, a mu je sinu duša uzeta. Rekao je da je kao dobar i da obećao mu je posao neki i ja njemu kažem, sine, kakav posao? Kaže, pričali su nešto, ko je zašto i kao u zatvoru, Rajko rekao. Aha, dobro. Je li njemu Islam obećao posao? Jeste. Rekao mu je prvo, nije mu rekao istinu. Dobro, znači, nemojte rekao... mi sad to ćemo, nadoćemo na to. E sad, veste, kad je on izašao iz zatvora, je li došao kući? Došao i bio je dok je Islam svoje završio. Dobro. Kad je Islam izašao, jel ide vaš sin? Odmah slijemo ide kod Islama. Da gdje, u koji grad? Vjerujte da nisam ga ni pitala, nije on volio puno priče. Jel na području Bosne i Hercegovine taj grad? U federaciji. U federaciji, jel dolazi u Sarajevo, dajte li mogućnost? Molim? Da je u Sarajevo dolazio da radi. Jesu, Sarajevo znači, u Sarajevo, dobro. E sad mi recite, je li on vas finansijski pomagao od tog posla koji je radio sa... Ništa. Jeste li mu to zamjerili? Ako je vama dinar dao, tako i mi. Jeste li mu to kao majka zamjerili? Pa, ne možeš ti odraslom čovjeku, džaba pričala sam neke stvari, ali ne vrijedi. Je li vam ikad dao novce? Ma kako dao, kad nije imao, kad je dolazio kući, pušio opuške. Jeste li mu vi zamjerili što ne traži pare od Islama? Kako nisam, svađala se x puta. Šta je on rekao, svađali ste se, šta je on vama govorio? Biće i nazove ga telefonom, eto, opet, biće, dođi, Rajko, ode, dođe, opet, dođe, samo... Dobro, je li vam ikada dao neki novac da platite dug za struju, sjećate li se toga? Nikad. Nije? Nikad. Jer se ne možete... Struja je osjećana i danas da. Ali dobro, jeste li tad nekad u ovaj... Sjećate li se da vam je jednom dao neki iznos od 500 kajmova da platite dug za neku struju? Dobro. On je nešto malo išao gore i došlo su jednom preključili, a meni kinte. Dobro, recite mi ovo. Ne smijem svoje dijete lagati kako mu kaj ni vas, ni svoje dijete mrtvo.
Recite mi ovo, kad je zadnji put on bio kod vas kući? Joj, došao je pred, ne znam kog je Vaskrs bio. Dobro, evo, ne moramo datume, evo, je li Vaskrs? U aprilu. Koje, prije neđe, koliko neđe, godine? Neđe, početkom aprila. Koje godine? 2010. Zbunila sam se skoro. Je li 9 ili 10? 10. Dobro. E sad mi recite, šta je rekao, šta je Rajko planirao da uradi kući tada za taj Vaskrs? Ja sam bila kod mame, pazila mamu i u čelopeku. I on je mene nazvao, postepeno sam išla i dole kući. Nazvao me i rekao da će da dođe, da će da zove sestru Stanu, to jest moju čerku i zeta. I poželio sam, kaže, Stefana i Luku, hoću da ih zovnem i da vidim djecu i da zakoljem jedno prase, da ispečemo, poželio sam. Dobro. Da i vi. Jeste li vi iz toga zaključili da je on došao do nekih novčanih sredstava? Pa nisam, ja sam mislila od plate, valjda je znači, jednom dobio platu. Dobro. Recite mi, jel se u tom periodu on žalio na Isljama? Žalio se i on je išao i čak je Rajko sa Islamom imao i čini mi se jednom je došao kući sa ožiljkom. Ne znam, jesam vam to pričala. Dobro, jesam. Ja i šta je rekao, odakle mu taj ožiljak? Ja vam opet kažem, Rajko puno nije pričao. Došao je sa ožiljkom, imam, došao je rekao sa ožiljkom i majica mu pocijepana bila. Dobro, imam rekao odakle mu taj ožiljak? Pitala sam, ali nije s njim. Znači, nije volio puno priče. Dobro. Recite mi ovo, jedno mjesec dana pred taj Vaskrs, pred taj neki dolazak, je li Rajko spominjao da je počeo rad za nekog drugog čovjeka? Jeste. Je li vam rekao za kog čovjeka? Čekaj, prvo je ovako bilo, ja sam rekla, to sam, ne znam da li sam dala izjavu, on je meni rekao, ja sam njemu govorila, ostavi tog čovjeka kad te ne plaća, nađi drugog. Ja kažem, nešto sam mu još govorila, sad nije ni bitno, nisam ni tude, ja mislim dobro, da nebitno, on je izjavu. Kaže, eto mama, došao je kući. Sad kao nekad se želja ispuni, sad sam našao drugog čovjeka i radim kod njega, jako je dobar čovjek, odavde je naš je, iću sa njim na posao, dolazit ću sa njim, znači, zajedno kad radimo. Kažete, naš je odavde, šta podrazumijevate pod tim? Šta ste shvatili? Kaj me njemu odakle je sine, kaže izbijedne. Izbijedne? Ja. I onda on počeo pričati, Milenko, i šta dobro. Je ne? Dobro, je li vam govorio o njemu ko je on, šta je se vi još raspitivali, rekli ste da Rajko je malo pričao, jer ste raspitivali o njemu ko je, šta je i tako? Prema Rajku, jeste li Rajka pitali o njemu? Sjećate li se, je li vam Rajko govorio ko je, šta je, kako izgleda, je li imao neku tragediju ili nešto? Rajko mi je opisao, ja sam ga pitala, baš, zato vam kažem da sam zaboravila. Dobro, evo, polako ću. Ne bi da lažem čovjeka, iako znam šta se sve desilo, ali šta ja... Dobro, ajde, ispričajte što vam je Pričao mi je da kao žao, dobar je taj dječko, žao mi ga je, imao je tragediju u porodici, pošto su mene, pričala sam, dva brata poginula u saobraćajnoj nesreći. Muž mi je bio 10 godina na postelji i to sam vam pričala. Dobro znam. U 27. je pao na postelju, u 37. je izumro, pola sam ga živa bacila, multipla skleroza je bila i prsti mu otpala i sve. Dobro, nešto sad otomo, znam da vam je bilo teško. Da. Samo mi recite što je on rekao da je imao rekao tragediju. Rekao je da je imao tragediju, da mu je pričao i da je kao slabiji živac, samo je malo slabiji živaca za vrijeme rata, da mu je valjda granata dal šta reče, mučen ti. Kaže da je raznijela u tog Milenka brata i prvog rođaka. I da je zato slabiji živaca i malo mu kao prećuti. Je li vam spomnio kako je izgledao? Ja sam ga nešto smo pričali, ušli u govor i ja njega
rijetko ga kad uvato, posebno od udesa ima i nešto. Sve kaj mama nosim, kad god pogledam se u ogledalo, vidim da, kao nas, da nosim na svojoj duši dvije duše. Kako reko sine, kaže, vidim ožiljke moje i odmah stvorim pred očima kao da je u tom udesu dvoje stradalo. Dobro. Znači, kao ja sam i pobio, pa sine rekao i u tebe su dva ujaka poginula, pa nije taj Talijan nije dan odgovaru. Mama kaže, njima je njihovo, meni moje. Dobro. Znači, to ga je tištilo. Je tištilo ga puno. I od tada je postao zatvoren, totalno zatvoren i nije dao, iako ga pitam, samo. Dobro. Eto, tako mi je opisao. Eh, za Milinka mi je... Milinka, šta je rekao? Kako izgleda? Kaže, puno je kao mršav, kao na kako reći on, na keca, šta ja znam, da keca, šiša što kažu, se, kao šiša se. Je nam spomnio nešto izgled oko usta i tako nešto? Ne sjećam se. Je li spomnio zube? Jo, jeste sad. Sad je rekao da kao nema zuba, rekao pa što si nemetni kad je bogat. Kaže, me to je pa kao ne baš, ne može, gadi mu se. Gadi mu se. Nije slučajno spomnio da izgleda strašnije ili nešto to? E, i to isto rekao. Šta je rekao? Kao nešto u tom smislu. Kažem ti da se ne sjećam, ne mogu čovjeka da lažem iako ga, kako ono kaje, iako je sve tako bilo, ne mogu kako ono kaje. Dobro. E, recite mi, da li je taj Milenko, jel, s vašeg rajka zvao na neki ručak prije Vaskrsa? Sjećate li se? Sudija. Prigovor. Evo, ovo je već šesto pitanje koje je potpuno direktno, potpuno navodeće, sugestivno. Svjedok nam uopšte ne treba. Da. Bukvalno tužiteljica svjedoči. Ja sam očekivao da ćete vi prethodno reagovati, ali eto. Sofija, jel vam Rajko rekao kako ime toj osobi? Molim? Jel vam Rajko rekao kako ime toj osobi? Koj osobi? O kojoj smo sad pričali, malo prije. Rekao je Milenko Lakić. Dobro. Tužiteljice, malo poveta računa. Mogu direktno, malo ću... Pa prvo direktno, pa ako nemate, onda... Da li je, pošto smo sad identifikali da je to Milenko Lakić, da li je Rajko išao kod Milenka Lakića na ručak prije Vaskrsa? Ja, kako sam čula, oni su kod Kule, tude u nas neko kod Kule, zove se jedna škola. Dobro. I da su tu kao prase zaklali i da su tu ručali. Aha. Je li on došao to večer kući taj dan? Jes. Jel se vratio to večer, sjećate li se kući? Jes. A posle je išao kod njega na ručak, posle. Dobro, išao je ostao kući? Nije, spao je kod njega. Kod njega. Jesi li mu to zamjerili? Pa i nisam više puta spao kod drugova, pa Bože mi, i kod djevojaka i šta ja znam, koji svaki sad, mama. Da li je Rajko priuštio vama pozivanje porodice, čerke, zeta i to prase? Je li bilo to za Vaskrs? Nije. Je li vam bilo krivo? Kako nije bilo krivo? Dobro. Recite mi, poslije Vaskrsa, koliko Rajko još ostaje u kući? Ja mislim jedno 15 dana. Kad je otprilike u odnosu na jedno 15 dana, šta je tad vam rekao? Gdje je tada imao, šta vam je rekao, gdje ima namjeru da ide? Pa ništa, opet kao sa Milenkom se vraća i rekao je da se vraća. Gdje? Jer toliko imamo kao slobodno, za Sarajevo. Opet za Sarajevo, znači oni rade u Sarajevu. Ja. E sad mi recite, da li je spominjao pakovanje stvari neki? Ne. Kako se sjećam, ne. Sjećate li se s čim je otišao iz kuće? E, baš me to i zanima. To bi i želila. Otišao je sa koferom crn, sa ručkom, crven krajom. To bi želila Rajkovu odjeću, makar da ima. E, sad mi recite. Kad se pakovao, je li nešto ostavio kući vas zamolio? Ostavio je pantalone. Jedne farmerce, tuda nešto bilo kao ono isječeno i neka sad je, kako da vam kažem... Šta ste trebalo raditi s tim farmercem? Trebala sam da onu zakrpicu, kako, eto, budem sad baš najprostija, da je prišijem kad doću po njih da ju uzmem. Dobro. Kad budem došao,
uzet ću. Dobro. Ti mama to zaši. Recite mi, kod ti farmerki, jeste li vi nešto pronašli? Jesam. Šta ste pronašli? Pronašla sam, to je kad će da ide, znači spakovao se, otišao i ostavio to. Ja sam odmah te farmerce uzela i oprala. Ne, prvo sam pretresla džepove koji svaka žena je, koji svaka majka, kako ono kaže. Našla sam šta je kupovano, a struja je isključena bila. Bilo je sve šta je kupio sebi, šta je muško, šta je žensko, ženska jakna, ženski kaput, kopča neka, šta ja znam šta je. E sad kad ste vidjeli taj spisak, šta ste vidjeli? Ništa, jednostavno sam plakala, kako nisam plakala, struja je isječena, ljeba nemam da jedem, opuške smo pušili, kako ono kaže cigara nije imao. Znači bio je i sa Milenkom je radio, pare nije dobio. Nije dobio? Nije dobio, opuške je puši. Aha. E sad mi recite, kad je otišao s tim koferom, kako ste ga opisali, kad se javio? Moj se Rajko vratio u Štepce. Dobro. Ja sam njemu vratio se i ja njega pitam kad sam otvorila, Rajko, reko, sine, šta se vratio? Šta je to, reko, bilo? Kaže, ma nešto kao, šta ja znam, nije... S autom nešto nije bilo u redu, šta ja znam. I kao ja sam... Došao kući, sutra ću kao ići. Jeste li mu rekli za ovaj spisak što ste spomenuli? Jesam, zbog toga smo još ovo, kako ono kaže, u zemlju nismo pričali. Znači, šta znači da niste pričali? Svadilo se dobro. Svadili se? Neću se svaditi, ja nemam ljeba da jedem, a struja osjećena, a on kupovao djevojki i... Dobro, recite, dalje. Jeste li o toj svađi obavijestili nekoga? Čerku. Čerka vam se zove, kako smo rekli? Stana. Je li Stana kontaktirala nekoga? Njega odmah. Jeste li čuli da... Jesam. Samo je rekao, minjam život, neću je više dirat, neću je više ni... Malo mi je to pričala, sam ti za majku prebacio. Dobro, to nećemo sad ovdje, to je nešto što je privatno vaše. I kaj, mijenjam život, Čano mi zvao. Sestru je Čanom zvao? Čano, mijenjam život iz korijena. Neću je više dirat i gotovo. A kad je pošao, izvinuo se. Kaj, mamić, izvinjavam se. Opet ste se pomirili. Bio sam nervozan, pa takav je bio. E sad mi recite, kad je završio sa Čanom razgovor, da li je imao još poziva na mobitel? Sjećate li se? Taman je sa Stanom završio. Nije spavao sat vremena. Ja sam plakala još. Dobro. Jako me je povrijedio tada. Ja sam... Čula, bila sam na van, on je u krevetu bio. U stvari, skuvala sam kafu i bila je džezba preda mnom i on je, čujem priča s nekim. Nije prošlo, ne znam, sad, dva, koliko, šta ja znam. I čujete li vi razgovor? Čujem razgovor, a rekao, neki druga zove, na sad će opet spavat. A nije, prezor je došao, nije malo spavao, totalno. Skočio je, ja sam sjedila, skočio je kao da ga je struja, kako ono kaže, tresom mu se ruke. I on u džezbu ispred mene, a u džezbi ima još kafe. Samo mi recite, jeste li čuli taj razgovor? Jesam čula. E šta čujete u razgovoru? Šta Rajko govori? Joj, ne mogu da se sjetim. Je li nekom ništa rekao? Je li bio ljut u tom razgovoru? Joj, evo šta se sjećam. Sjećam se da je rekao, sad... Ajde, šta je rekao? Rekao, dajom se ja šta, koga veja, daj Bogu došao, kako mu kaže, prvo mene je ubio, pa onda njega. Dobro, ajde, recite šta je rekao. Nešto su pričali, ne znam šta. Dobro. Samo sam čula da kaže, ja tvoju Sofiju... Reste vi slobodno, mi sve... Ne, da ne bude bez vulgarnosti. Molim vas, ponovite šta je rekao. Jebem ja tvoju Sofiju, dok ćeš ti moju. I ja tebi tvoju jednom i tako je.
bilo i ustao je, iskočio je, pošao je džezbom da uzme ispred mene, a u stvari uzeo je i da tamo, pošto nema vode unutra, da zabati da skuva kafu, dobro, jer da kažem da ne ima kafa gotova, već i bilo. Ovaj ga viče, a u njega ja sa noge tresu. Šta je, Rajko, ko te zove tako, pa si se uplašio. Recite mi, vaše ime je Sofija. Znate li kako se od tog Milenka majka zove? Sofija. Pa dok mu je osovo i rekao. E sad mi recite. I rekao je isto, i jes mi jednom rekao da mu majka profesorca, čini mi se. Ali Rajko je meni totalno tog čovjeka, gospodina, kako da se izrazim, nije ga opisao nikako. Posle sam čula od druge osobe kako izgleda taj Milenko. Znači, da, nije apsolutno ga nije opisao. Znači, on je posve drugačije ispričao priču kako izgleda taj čovjek. A recite mi, u tom razgovoru, to kad je ste čuli da ovaj psuje Rajko tom nekome, jel se sjećate, jel mu još neko nekom prijetio? Jesam. Ko je, vi čujete sina samo, jeste li mogli čujem, iz toga zaključiti? Čujem, da li je bilo, znala sam da je Milenko, jel sam ošla na prozor, on je pričao, on predavnom nije razgovor obavljao. Otišao je za kuću, a ja sam tamo iza kuće ima njegova soba. Ja sam ošla, a Malko, otvorila sam prozor ja. I vi ste uspjeli da čujete razgovor? Čula sam razgovor. E dobro, šta ste još čuli pored ovoga psovanja? Za neko ubistvo. Kao on, kao svejedno, ili ubio ti, ili ubio ona, ili ubij me ti, gotovo. Ko to govori? Kao Rajko govori ovo onoj osobi koja ga zove. Dobro, a vi znate da i čujem kad kaje Milenko. Aha, dobro. E, sad recite. Poslije tog razgovora i te kafe, gdje ide Rajko? Pa rekla sam vam, ide za Saraj. A, jel nosi tu, jel torba s njim, tu torbu koju je ponio? Ostavio, on je odnio torbu. Nema torbe, kad se vratio nije bila torba. Nema torbe. Jel ponio te pantole i to? Pantole su ostale, znači, i ja sam i malo prije rekla, ostale su pantalone, ja sam pretresla, našla šta je kupovo i zato smo se isvadili. Što je svjetlo osječene, struja isječena, kako da se izrazim, kako u kući ništa nema. I znači da se je vratio kući, kofera nema. Kofer je ostao, taj ga čovjek nazvao, Milenko, i on je ošao. Jel vam spominjao, jel mu nedostajao jedan mobitel? Jest. Jel neko dolazio? Uz dužno poštovanje i žalost za gospođu i teško stanje koje se nalazi, nemojte da to zloupotrebljava tužiteljica pa da pita ovako. Ajde. Jednostavno, je šta palo? Tužiteljice, pitajte ne, direktno ako... Da li je... Ako svjedok nešto ne kaže, onda prezentira iskaz. Mislila sam da poštedi stvarno nema s prezentacijom, evo prezentirat ću. Ja sam bila stila prije ono i... Dobro. Rekli ste vi da se nečega ne sjećate, ima i ma, zato... Ma, rekla sam, ne sjećam se, ja ne bi duše da griješim nijekoga. Neki on mog sina ubio, ali ne bi čovjeka da laže. Dobro, direktna pitanja. Da li je, koliko imao mobitela? Dva. Dobro. Taj dan kad se vratio kući, kad je pričao... Jedan je nedostaju... Dobro. Ja, i onda je ovaj se dero i viko pitao gdje, čujem ja, bila sam blizu. Dobro. I on je rekao, ostaje kod jednoga druga, koga je dovezo, naću ga, donijeću. Dobro. E, recite mi, poslije toga, da li ste vi ikad više vidjeli Rajka? Nikad više. Ja sam, znam kad ode Rajko, ode oko 10. I kaže, mamić, nemoj da zoveš i nemoj se ti trošit. Ja kad uđem u stan i kad se istuširam, ja ću te zovnut, iskuvam kaficu, onda te zovnem oko 10 uveče. Ja sam čekala, nema. Čekala, nema. Sve kao nedostupan. Nedostupan. Na jednom nepostojeći broj i gotovo. Recite mi, to je bio, znači, oko, to je bio koji period, rekli ste?
april mjesec, jel? April mjesec. Jeste li pokušavali da nađete, da stupite u kontakt s Rajkom? Svukut. Kako ste pokušavali da stupite? Pa, uzimo je moj telefon nekad da se posluži kad nema, jel, znači kuće dolazi obo nikad s parama. Dobro. Pa koga ste zvali još? Zvala sam sve njegove ove drugove tuda što je imao oko... Što je imao u imeniku, kako da se izrazim, u telefonu mome upisivo je. Tako sam i Islama otkrila isto pomoću toga kad se poslužio mojim telefonom. Je li vas ko kontaktirao u pogledu Rajka? Kako? Je li vas neko zvao u pogledu Rajka? Jeste. Kad je to bilo u odnosu na njegov zadnji odlazak? Kad je bilo, bilo je možda... Prošlo je i 6 mjeseci. Dobro. Ko vas je kontaktirao, jeste li... Ženska mlada, a otkrila sam je odmah ko je. Ko je? Islamova žena. Šta vam je ona rekla? A o Islamovoj kući i ženi je pričao sve naj. Dobro. Samo jedino uvez ti para, a sa Žalijevoga je posle kad je bilo uvez para, onda je posle jednostavno... E šta vam je ta ženska osoba... Rekla mi je ovako... Dobar dan, zazvonio je telefon... Kako se ona zove, izvijete, znate li? Ne znam. Kanti nije stio pitat, a nisam nija ta osoba da... Ali kako se je predstavila? Sjećate li se? Čekaj. Nije se ona ni predstavila. Nego sam ja poznala po djetetu. Dobro, ali ona kad vas je nazvala slučajno se predstavila? Nije. Jel se ne sjećate ili... Možda se i ne sjećam. Ja sam rekla, nemojte mi zamjeriti. Dobro, evo da sada, obzirom na... Samo sam je ja otkrila, potom je... Dobro, vi ste otkrili, pa je vam se predstavila. I onda sam posle po broju, ona mi se javila. Dobro, i šta je rekla? Rekla je, dobar dan, dobar... Ja sam rekla, dobar dan. Kaj ste vi, gospođa Sofija? Rekao, jesam. Dobro. Baš sam se malo i obradovala, nepoznat mi glas, dobro, nepoznat broj. Kaže, gdje vam je Rajko? Joj, rekao, pobogu, rekao, ja nemam, rekao, pojma. Za Rajka ne znam, već pola godine, gdje... Rekao, zašto pitate? Kaj, hoćete da znate gdje vam je sin? Rekao, kako ne bi... I tu sam počela plakati. Kaže, hoćete da vam dam broj da kao nazovete gdje vam Rajko stanuje. Dobro. Kako, rekao, da ne bi ded živa bila, ovakve stojne povije. Kaže, imaš olovku i papira. Ja sam se malo dosjetila, tad sam bila malo, kako ono kaj je bistrija, sad bel žalost ubila, što rekao onaj, ne bi poželila ni dušmanu, nikome je to da se desi, šta se meni desilo. Dobro, i? I sjetim se, rekao, sada kuzne olovku i papir, mene interesuje njen mobilni. Hoću da imam i ona i ona. Dobro, jasno mi. I ja njoj kažem, rekao, na putu sam, gospođo, molim vas, pošaljite porukom. I je li poslan? Broj. Šta? Taj broj koji je? Ja. Poslala ona meni broj, a ne reče kako se zove. Ja njoj odmah porukom. Izvinite, gospođe, ali vi ne rekao ste kako da ja oslovim tog čovjeka kad ga budem kao zvala ili dobila. Molim vas, jeste li vi sad iz tog razgovora kada vam govori rekla kod tog čovjeka? Sad kažete tog čovjeka. Kako? Sad ste rekli kako da oslovim tog čovjeka, je li ova ta ženska osoba vama rekla da je kod nekog čovjeka? Ne, samo da vam kažem kao gdje i da vam dam broj, dam broj. Dobro. Ja sam rekla da sam na putu da bi dala i poslala imovu. Jel poslala ona vama broj? Jesu, zato sam i ja poslala to, posle sam saznala, rekla mi je da se zove Zijad. Dobro. Jeste li vi poslali poruku tom nekom Zijadu? Jesam, zamolila ga lijepo kao... Ne mogu da sjetim tačno kako. Pa je to otprilike, ako ste roditelj, čula, dala mi je jedna žena kao broj, vaš,
da moj sin stanuje kod vas, Rajko. Moj sin kaže kakav Rajko. Čekaj, kako je, je li on vama, kako kažete, kakav Rajko? Je li... Kakav Rajko, reko, pa ja sam Rajkova majka, ne, nazvala ga. I nazvali ste ona? Nazvala ga. Čekaj, jeste poslali poruku? Poslala sam poruku, nije, meščini nije odgovorio, ne znam, ne sjećam se, ne smijem njega čovjeka jedni. Jeste li onda zvali? Jeste imali komunikaciju s to? Zvali ga, pa zvali ga, zvala ga, normalno sam ga zvala čovjeka. Nazovem ga i on tako upitam za Rajka. On je meni rekao, kakav Rajko, ja za Rajka nikako ga ne znam. Nemoj više da me uznemiravaš. Ti majku srpsku. Šta je rekao i? Opsovo mi majku srpsku. Kao ne zna za Rajka. Dobro, recite mi, a, je nisam... vam zaprijetio nešto? Ne mogu se sasjetiti. Dobro, se... kako ste se osjećali tokom tog razgovora? Joj, ne sjećam se majke. Ja jel... sam... Ne znam kako da vam kažem. Pa je li vas pogodio taj razgovor? Kako nije i uplašio me čovjek, viko. Ja sam mislila da nije i da nije ova šta, ne znam šta sam pomislila. Ne mogu da opišem kako sam se uplašila. Je li vam zaprijetio? Pa prijetio, ja šta je dok sam se uplašila? Ne znam. Znači, prijetio, ne možete se sjetiti šta vam je prijetio. Ne možem se sjetiti. Ja ću sad vama prezentirati vašu izjavu koju ste dali, obzirom zbog ovih primjedbi, molim vas. Znači, radi se o dokazu broj 3 tužilaštva. A za tog čovjeka nikad ne bi saznala. Dokaz broj, samo malo Sofija. Dokaz broj 3 tužilaštva iz tačke 11. Zapisnik je broj T20.0KT00058/10 od 30.3.2011. godine. Sofija. Sofija, pogledajte sad, jel, molim vas, vidite li tu na ekranu, jel ovo vaš potpis tu dole u dnu? Yes. Jel to ta izjava kad sam vas ja saslušavala i moj kolega Božo Mihajlović u Bijeljini? Yes. Možemo evo na kraju i da pregledamo sve. Je, ovo je vaš potpis. Ja ću vas sad prezentirati na stranci 7 tog zapisnika, pretpostavljam da se ne sjećate i rekli ste. Broj 7, drugi pasos. Znači, svjedok izjavi. Da ja nisam znala njihove brojeve, krajem ljeta prošle godine mene je nazvala jedna žena i predstavila se kao Danijela. Sjećate li se jer se ova žena što vas je zvala predstavila kao Danijela? Bravo. A svjedok je već odgovorila da se svjedok, da se ona osoba koja se javila na telefon nije predstavila. Ovo već treći put. Ali ja kažem da se ne sjećam, gospodine. Sofija, vi samo odgovarajte na pitanje. Nema potrebe da polemišite. Tužiteljica prezentira razliku. A ne znam, ne bi nikog da uvrijedio. Kad razliku, jel se prepala razgovor? Ne, ide redom, malo prije je postavila pitanje. A hoće sve da predonča, to je dobro. Izvolite. Može, izvolite. Znači, Danijela prestala se. Ja. Znači, drugi veliki pasos, rekli ste, jesam, javim se muškarac, na moje pitanje, da li ste pozivali taj broj, rekli ste, jesam. Javio se muškarac, pitala sam je li Zijad, odgovorio mi je da jeste. Kome treba? Rekla sam mu, ja sam Rajkova majka, jedna žena mi je dala vaš broj, rekla mi da Rajko stanuje kod vas. Pa bi vas lijepo zamola da mi kažete gdje je Rajko. Taj Zijad se razbjesnio, rekao, jebote Rajko, nemoj da me više uznemiravati, zaboravi ovaj broj, inače neće ništa valjati. Evo, to je za sad. Senare, hvala vam. Recite mi, molim vas, jeste li poslije ovoga, rekli ste da ste bili uplašeni, sve ste to rekli, kontaktirali ovaj broj više? I to sam mogu se. Recite mi, jeste li u svom mobitelu imali spašen ovaj broj telefona? Ovaj ja sam Zijadu. Doskora sam imala i posla sam ga nešto. Sjećate li se tog broja? Ili on još memorisan u vašem mobitelu? Ja mislim da sam ga izbrisala, ali u mene sada metnem drugu karticu, znači bi opet izašao taj broj. Dajete li mogućnost da je to broj 061-620-151? Ne možete se sjetiti. Samo, mislim, dajete li mogućnost da je to broj, obzirom da ste mi tada izlistali taj broj? Predsjedniče, šta imamo od te mogućnosti? Ništa. Dobro.
Dobro. Da li ste poslije toga kontaktirali tu Danijelu koja vam se predstavila navodno, a vi ste rekli da je to? I šta ste, jeste li razgovarali s njom? Pa, ne, joj, opet ja se ne mogu da sjetim. Jesam više puta, ali ne mogu da se sjetim šta sam je pričala ili je to... Ja jeste više razgovarali totalno sa tim ženskom osobom i s nekim drugim? Sjećate li se kad ste to znali? Bilo je i muškarac, jednom se javio, a jednom... Znate li ko je? Jel se predstavio taj muškarac kad ste vi zvali tu osobu, na taj broj? Mislite Zijada? Ne Zijada. Da li ste vi ponovo ikada više kontaktirali tu osobu, rekli ste sada da vam se predstavila Danijela, tu isljamo u ženu za koju ste vi? A, jesam. I? Ima tu šta, kako ono kaj, Bogu dušu valja da... S kim ste pričali? Jednom je bio muškarac. Je li vam se predstavio? Ne, se predstavio. A jeste li zaključili ko je? Od prilike sam znala da mu je Šurak. Sjećate li se imena Šurak? Ne sjećam. Dobro. I? I šta vam je rekao? Ne sjećam. Ja tebi vama kažem kako da se izrazim, da pola sam zaboravila. Ja još ne mogu da vjerujem da je moje dijete mrtvo i da je dijete ubijeno, moj sin. Evo na toj istoj stranci broj 7, predzadnji pasos od ozdo, svjedok izjavi, moje pitanje je bilo da li ste još ikog pozivali u vezi sa Rajkom, vi ste izjavili nije, ja sam ponovo zvala ovu ženu kojom se je predstavila kao Danijela. Mislila sam da je to Isljamova žena. Mislila sam da će mi neko drugi javiti jer sam znala da Isljan živi u istoj kući sa ovim puncem, punicom i Šurom. Znam njegovog Šura jer je jedan put dolazio u pilcu s Rajkom. Znam da se zove Zeko, došli su nekim dobrim crnim autom. Sjećam se da su me pozvali da siđe na put. Sjećate li se? Sjećam. Je li ovo tačno? Sjećate li se ovoga? Sad sjećam da jes, ali da ja sama od sebe sad to ponovim ne bi mogla. Zato kad sjećate li se razgovora sa Zekom? I on isto vikao, ali nisam uzela da zlo. Šta ste vikao? Šta je vikao? Ne mogu se sjetiti sad. Je li kontekst razgovora bio sličan razgovoru ovo sa Zijadom? Psovom, ma isto je psovom. Psovom? Matera. Jeste li... Samo mi recite ovo. Vi ste faktički zadnji put, Sofija, zadnji put vidjeli Rajka, rekli ste kada? Sredinom aprila. Molim vas, ako se ustanovi da su, navodi naša optužnica, odnosno da su ovi ljudi učinili ovo što su učinili ubili vašeg sina, pridružujete li se krivičnom gonjenju i postavljate li imovinsko-pravni zahtjev? Pa, bi... A moga sina niko nadoknad ne može, niko. Nemojte se uznemiravati, molim vas, Sofija. Niko, majka si, roditelj, koje god roditelj, najme je više pogodilo kad sam pročitala da je morao znači, sam se vas raku da kopa. Dobro, recite. To ljudi nije bilo ni 41. To nije gonjeno ni 41. Sofija, da se radi i gladan i žedan. Samo molim vas. Nemojte to spominjati, molim vas. Ko će to da nadoknadi, po Bogu, sestro i majko, nemoj. Nemoj, Bog te pomoći. Tražite da idu u zatvor, da se kazne. Možete ko će mi sina nadoknadi? Rekla je svjedoknja, bi jedno i drugo. Nema potrebe. Znači ja od čega živit nemam. Sofija. Moje ranitelj ubijen. Sofija, možemo li nastaviti? Sofija. Imaju pitanje, odbrana pa... Sofija, ja sam završila, sad ću vas branioc pitat, molim vas. Evo da završim ovo. Popijte malo vode, Sofija, probajte da odgovorite na ova pitanja. Odbrani. Ovo je na drugo suđenje, časni sud. Sine, mili Rajko, joj. Joj, s kim pričam, sine, sa tvojim što si rekao najboljim drugovima, sine moj. Rajka, ne. Sofija. Rajko, i gledam, i sine, neka njima Bog plati, neće mami s tvoj požal. Njima zlo, neće mama tvoja, neće sine. Sofija, ćemo napraviti pauzu. Bog svakom neka sudi lijepi. Sofija. I sveti. Napravit ćemo pauzu, 15 minuta. Molim, ustavite.
Izvolite, sjeste.